Kome se obraćam prvo? Domaćinu ili... Neću bre da budem glavni, ajde ljudi, šta je vam? Nemo govora. Kasnije. Princip našeg udruženja free bikinga, nećemo moći otići odavde da vam neke stvari ne regulišemo. Ne regulišemo. Smatram da je vaše gostoprimstvo i ovaj vaš trud, ova 2 dana što smo imali pun pansion ovde, sasvim dovoljno. Da računam kafu, sokove, čajeve, znači, eto, to spada možda u neku čast, a ovo sve, meso, pasulj, kobaje i to, bit će regulisano. Po moje nekoj računici, koliko imam informaciju, to izlazi 8600. Od cele ove grupe izdvajam devojke, Saleta, ovaj gospodin nije vozio biciklu, znači, ne znam da li da ga ubacimo, znači, bez njega nas ima 11, kada to podelimo izađe po 781 dinar, koma ne znam nešto, zaokružimo na 800 dinara. Ta dobro računaš je. Znači, uračunato je tu jagnje, pasulj, kobasice, mleveno meso. Znači, za roštilj. A ovo sve drugo što ste konzumirali, da kažem da je previše čak od domaćina koliko su nam učinili. I da smo znali, mislim, oni, koliko sam čuo, ne žele ništa da uzmu. Ali da smo znali da je tako, niko ne bi ni došao ovde na tuđi teret, znači da budemo 2 dana na pansionu. To je moje mišljenje, a dele i ovaj većinu koja ovde već znaju, oni dugo smo zajedno, tako da... Hvala što su oni tako želeli, ali neće baš moći. Ne, sasvim je dovoljno. Kad odeš kod nekoga na gost, čaj, kafu, sokić, to je čast, mislim dovoljno. I to je čak od njih mnogo koliko su ljudi ovde radili. Dočekali nas, znači napravili smo ovde džumbos, ovde neko treba i da to sredi za nama. To sad ćete? Zašto da ne? I to možemo se organizujemo. Ja sam ovde siguran ovde u moje drugare koje poprilično i duže poznajem, ako treba da ćemo ostati ovde pola sata duže, napravimo generalku i to možemo da uradimo. A dozidamo još danas pratiti sve ovo. I to ako treba. I baš to ćemo da previljamo. Znači, to je konačno dogovor. Ne možete da nas odbijete, ostavit ćemo pare negde ovde, bilo gde, pa ćemo da javimo gde su. Znači, to ne dolazi, nećemo da se svađamo. Sakrićemo pa ćemo da javimo. Znači, to je. Bravo, pušite. I da se zahvalim u ime svih ovde, mada ne volim što sam ja taj, ali drugi neće, ali ja sam presrećan, isto kao i vi što kažete, što ljudi odlaze svi zajedno i da svi stignemo kući srećno, što kaže, pa se čujemo, stigli smo, vidim na forumu, izađu, znači, izveštaj. Nismo svi zajedno. To je nešto najlepše. Hvala vam što ste došli, jer ovo je stvarno jedno druženje koje me oduševljava. Taj sastav ljudi, što kaže Kuša, pričao je, ne znam da li je bilo za Solunsku glavu, 3-4 dana reč loša se ne čuje, niko se nikomu ne ljuti, mislim, stvarno jedno druženje maksimalno. I meni je drago da je to bilo. Ovo što kažete za Gostoprinskom, ja mislim da je to sasvim normalno. Ne znam da li treba da očekujem kad odem tamo da mene neko gosti ili ne. Ali mislim, to je nešto što mi smatramo, mislim da i Vojislav i moja supruga i Svetislav i Tanja, kao mi domaći, da kažem, iz ove kuće, delimo to mišljenje.